Ono ti, nije me strah, Bogom i me nije. No, no ja poštujem samo, znaš. Pišu. Šta pišu? Pitaj ga što se boji žene, kažu. Ja se bojim žene. Ja sam žene, više nok mi rabba. Allah mi to veze nema. No, bojim se, vidim ja na tebi. Ne boj se, brate moj, ne boj se. Ženo, gledaš ime ženo? Uzela mi ćerkin telefon, to objar bi pa mi gleda. Brši mi na lizu, kakav sam? Gde mi reci, dolaze li tebi tu do live žene? E, nema pita svašta. Jok bre, nema nijedne, sve muškarci. Ko mene, sve muško. Ko mene, sve muško i frikanci. Nema žena, ne da relja ženu ni jednu. Pa znam, pa vidim, nije tebi sve jedno. Je. Nije, brate moj, da ću ja da tu ženu trpiti to. Jok. Ine. Haram, miči to nama. E, moj patak, sad kad te pobedim, šta ćeš? Daš mi, ja te pobeđujem svojim ljudima. I treba tako. Jel te zapratio iko? Ne znam, ne mene, pričaj. Ja ste, 700 ljudi. 700 ljudi. Doste. Čeka, čeka. Da, doste, doste. Čeka, pa jel ovo pačor zaslužuje od vas? Tu je. Martin, aj Martina ti, pst, i ti, ajde. Dajte to, završite to, dajte mu, brate moj. Pa ne, šta vas košta da ga zapratite, to je brate. A bre, pusti i ti. Kažu oni da te hama svi prate, šta će? A da pa dosta, dosta, više, a previše, evo za mene, aj ti. Hvala, Muljko, hvala. E, ja ti sve sa ovim sa strane pričam, brat moj, ja s ovim našim slabo, Bogom je ve. Baš. A šta ima da pričam s našim, kako si on viće, dobro sam, šta ima on viće, evo ništa, o mene, šta ima i sve ukrug. Ja ću da mu ja pričam o tehnologijom, podosta mene konta. Jes Bogom. I on će mene nešto pričati u svom poslu, ja njega rekontam i to je to. Imamo mi puta dva. Šta ti je puta dva, šta mu je puta dva? Baš vic. A, beštež, hvala, hvala. Pa, to je... 1600 ljudi te prati, 16.000 ljudi te sad prati. Kako? 1000 je došlo. 1000 je došlo. Hvala Edinu, hvala Emire, pa došlo, hvala. To je samo mare dolazi preko vrata. Ne znam što je navalio to, šta reći, brat? To samo preko vrata tvog dolazi tako. Pa jes, pa ti si mi digo ti, što ovo i ti, ja ne mogu sad da pričam što drugo. Ma ti smo je, sve. Ja, la, te zavoljaju, Jarab. Amin. Ljudi, pomažite mi da završim, da mu pošaljem to aman za aman. Da ga maknem, o, na sudnji da mi halal, neće tražit, neće mi halaliti. A gdje već kako onaj crnac tapka i bulji u tebe, ti zikriš? Pa, bedar, to be jarabi, šta tu, šta beše na stran? Na stran? Pa izgleda, šta znam, Allah, ami, mene se na strani pratu izgleda, ovi tamo sa strane. Pa ja sam na stran, brate. Ja, ti nisi crnac, dobro te sreba. A tu ćeš ti zikr? A moram, kad vidim svašta, dok prosiš jedan nago cio, te ja proći jedno vamo, Felik i nas. Šta znam šta je, o mi izbaci, o meni izbaci. Slušaj šta je sa mnom bilo. A, ko je dobro? Dobro, ja, slušaj samo šta je bilo. Prije 1-7-8, možda i 10 godina. Ganio sam ja dozvolu za oružje da imam, da mogu nosit i držat. I ja s to vama sve izganio, trebam ja neki ljekarski da vadim u onoj poliklinika Mumnović. Ja došao i žena jedna, doktorca, starija, ozbiljna. Pa s tim se baviš, ono, kažem ja imam psela dosta, pa mi treba to, da, znaš, dolaze medvjedi, ovo, ono. Hvala babu na to. Kaže ona, joj, treba nam, halo, ne čitaj komentare, vreka ti prijatelj. A mora, vi ću mi zaholjuj se, ne mojte ljudi, halalite. Hvala. Da se zahvaljivaj, pa znaju oni iz tih pas. Fala je fala. Pa no šta da radim ljudima kad daju... Pa stani ovdje, evo babo, Novi Pazar, hvala babo. E pa evo on tebe, pa on doja moram i kad fala, ako mu ne reknem fala, on viće gdje ovoga nezahvalnog. Pa ja, ne hvala vam ljudi, ništa sve, halali brate. Ne da ti ispričam. Aj brate moj, zoružaj. Ja s tom doktorcom pričam, kaže ona meni, jel imaš pravog meda? Da je čist, da nemaš... Reku, u mene je samo što je pčela donijela, eto. Kaže, aj molim te, donesi 4 kile i onaj polen, ne znam šta je još tražila, pravi se lijek neki u Nimbergu. I kaže, ja hoću da to mi te platimo.
kao ona vjeruje u neka praznovjere, ako se ne plati, neće uspjeti. I ona je meni to dala neku potvrdu, idem ja kući, obećao, idem ja, donosim ja njoj med. Sad ja sam ušao, brate moj, unutra ima hodnik, pa tamo ona ordinacija. Sad ja nju zovem, doktorce, rekao, hajde, evo donio sam med. Kaže ona meni, Sanele, gospođa Naga je unutra. Kojem ja možem Naga sačekat? A Naga je valjda gola. Tako nje je bila žena. Razprim, kaže ona meni, Sanele, gospođa Naga je unutra. Pa moram Naga, rekao, sačekati. Kaže ona meni, ma gola žena. Hajde, šta ja znam, to je Naga. Koji ti što sad rekao da ti taj Naga neki došao? Naga, mene crnac, tebe bržanska Naga bila. U mene neki veliki 2,5 metra mi se navalio. Sramota je mene priča, brate. A, brat moj. Allaha mi dragom, sramota me ovoga naroda da im ja ispričam kad sam ja naletio na onoga, kako se zove ono kad muško napravi žensko od sebe. Transvestita. Transformu. Transvestita. Transistor, šta ja znam?